Išao sam i kod Bojana Pešića. Pisao sam do duše. Pisao sam. Ciganje idu u logor. Ciganje idu u logor. A gde je logor? U Belo Polje. Logor? Da, da. Kakav logor, brate? E pa ne znam, to je taj nekad bio logor. A, da. E, cigani idu u logor. On kaže. To je Bojan Pešić izjavio. Pre neko godine. Pamtim. A sad kad idem i zna da sam bolestan, neće da me pogleda. A Radmila Nešić? Radmila Nešić, ja sam s njome razgovarao, ona mi je pomagala za Utemsku. Ni papiri, ni ništa. Sve šta se dešava, taj njen prijatelj, Danijelo, Danijel, on sve nju obaveštava šta se dešava, šta ću da jedem danas, da li ću da uzem nešto da zakoljem, bilo šta. Ne mogu više. Nemoj. Nemoj uznemiravaš se. Ne mogu uznemiravaš se, nije mi dobro. Majko moja. Ona samo zna da priča. Belo Polje, Belo Polje, Belo Polje. Belo Polje, tamo cigani idu u logor. I ta Radmila Nešić. Ima kuća u Belo Polje, nema struja. Pa gde ću ja sa svoju ženu bolestu u Belo Polje da ide? Ja sam bolestan. Malo pre sam pao pre nego da uđete. Nemam, mučim se. Ne samo ja. Ajde mene ko šiša. Ali deca moja se muče. I deca. Jesu nešto jela jutros? Ne. Nisu. A zašto sve trošite novac? Za, evo tako, za takve stvari. E pa evo, mora da kupiš pamprese. Moraš pamprese. Moraš lekovi. Nema veze što je ona žena penzioner. Da ću obrišem sa svlažne maramice, greota. Šta da radim, moraš. Evo. A šta jedu oni? Oni mora da jedu nešto. Mora da je briše, mora da nju promazim. A oni mora da jedu nešto. Šta jedu? Što donesem, sinoć što sam doneo hleba. To jedu. Evo, evo, ja nju promenim. Ja. A niko te ne veruje. Niko. Ja nju brišem s vlažne moramice da izvijem. Radmila Nešić, lično moj brat, lično moj brat Dragan, on kaj, ona izvodi. Izvodi. Tako su oni pravili na moga oca. Isto. Dobro, to nećemo. Oni će još malo za vrtiće, za školu. Ona? Sljedeće godine. Lela. Reku, sine, Rado, pa ima kuće tamo prema Novaka se ide. Ej, ulazi, zatvori kapiju, sine. Napolje, napolje, napolje. Da. Ima napustene kuće. Ima kuće. Šta oni neće ciganje? U cara Dušena. Ima kuća napuštena. Napuštena. Mene juče onaj Naser mi je rekao. Ima. Ali kam, kako kam da uđem unutra, policija će me bije. Sad je bila policija tu. A sad je bila. Ma ceo sub zna da sam ja ovde. Da, i socijalno, svi znaju. Je dolazio neko iz socijalno? Ne. Ne, ne. Niko. Niko. Niko nije dolazio.